E, drago mi da sam ovde, ja sam u Pirotu već, ne znam, 5, 6, 7 puta sigurno igrao u pozorištu, igrao predstave, uvek su bili sjajno dočekani od strane uprave i od strane mojih kolega. Prvi put sam sad u Pirotu kad će me to dočekati gradonačelnik i cijela opština i jako sam srećan zbog toga. Sinoć kad smo gledali objekat s polja, do duše, nekako nas je vratio taj prvi deo filma i kao deca smo bili juče i hteli da što pre snimimo prvi kadar. Ja što se meni lično tiče imam par jako bitnih scena u Pirotu. Ja u Pazaru nisam snimao, u Vranju sam snimao malo, više sam ležao nego što sam pričao. E sada da moram malo da i da pričam. Eto, drago mi da sam ovde, drago mi da ću igrati jer imam tu čast da budem sa gospodinom Brankom Đurićem, kog jako volim, gospođom Ljiljanom i tako, srećan sam zbog toga što je stvarno sjajna ekipa glumačka, imam tu čast i to da sa njima igram rame uz rame. Priča je sjajna, po meni scenariju jako volim, sa Jugom sam radio više puta što tiče predstava, poznajemo se jako dobro i ono što je do sad snimljeno za ovih 10 dana, ja sam baš onako srećan i baš lepo izgleda i ako nastavimo tako, mislim da ću imati baš dobar film.